Idemo dalje. E sad, y jednako x minus sinus x puta kosinus x. Šta je sad ovdje problem? Imam i ovaj, da mi treba i pod 2 i da mi treba pod 3. Ono što ja mogu da uradim jeste posebno da izdvojim sinus x kosinus x. I da uradim izvod od te funkcije koristeći ovo treće pravilo. I to sve kada uradim, saberem sa, to jest to stavim minus ispred i onda saberem sa izvodom od x koji je 1, koristeći drugo pravilo izvođenja. Pa evo recimo sinus x će mi biti u, ovo će mi biti v, znači posmatrajući sad ovu tablicu, i onda imamo, znači, du po dx. Znači zapravo imam sinus od, izvod od sinus x, to mi je kosinus x. A dv po dx, znači izvod od kosinus x mi je minus sinus x. I onda koristim ovo sve, u dv po dx, znači u mi je sinus x, puta minus sinus x, plus v, to mi je kosinus x, puta du po dx, znači puta kosinus x. Ovo sve će biti, ovo će biti minus sinus na kvadrat x, a ovo će biti plus kosinus na kvadrat x. I onda ovo se mogu staviti u zagradu i stavim onda ispred minus tu. I onda dy po dx mi je jednako izvod po x-u, a to je 1. Minus, pa izvod od svega ovoga, a to smo izračunali, to je tu. Znači minus sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x. I to je jednako 1 plus sinus na kvadrat x minus kosinus na kvadrat x. I to bi trebalo da je to to. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videoklipu.